ti nisi čuo, a? Šta to? Imam sidu. Gotov sam s poslom. A, to? Čuo sam, pa šta? Pa i Maks ima sidu. Radit ćeš samo s njim. Maks, hoćeš da igraš u našem porno pozorištu. A šta kaže Johnny? Johnny, tvoja alatka je raritetna. Biće to pravi adut za nas. Šta kažeš? Da se vratiš u posao. Poslednje jahanje. Pa čuješ ti ovo? Jahaću te.